Akcija. Osim što snima nastavak serije Moj rođak sa sela, atraktivna i nekada najpoželjnija udavača Ivana Mihić promoviše svoj, za sada poslednji roman Led. Tako da se radujem tome. Imam još nekih raznih angažmana, spremam još jednu seriju, ali o tom potom. Mislim, to još uvek nije tako zaživelo da bi mogla da pričam o tome više. Ne voliš govoriti o planovima da se isti ne bi izjalovili ili... Ne, nisam sujeverna, nego prosto nismo se dogovorili da pričamo još uvek o tom poslu. Jasno, svakako. Evo, bili smo svedoci toga da smo sat i po vremena, odnosno da ste svi vi, čitava ekipa koja snima seriju, bili na suncu, pržili ste se 30 i kusur stepeni. Da li svaki put izgleda tako? Pa nije svaki put. Recimo, ja sam radila, uglavnom radim po ekstremnim temperaturama. Dakle, ako snimam neki film ili ga snimam po zimi na -10 ili 0 stepeni, kao što je bio slučaj, na primjer, sa Mehanizmom, filmom Mehanizam, koji smo snimali u Ravnici u Vojvodini i to je baš bilo jako hladno u decembru mesecu. Ili ovako velike vrućine, dakle, ili po vrućinama. Pošto nisam navikla i ne znam kako je to snimati na proleće ili na jesen. A i uželjala sam se malo toga, jer ovo je sad stvarno nezgodno, nekako mozak prestane da radi. Ne mogu se setiti što ništa pričamo, ništa radimo, samo sad smo sedeli u kolima, na primer, jedno 4 sata i to sa zatvorenim staklima, da ne bi dopirali zvuci sa strane. To je pakao bio. A ne sme da bude, ne sme da bude uključena kola ili da radi air condition opet zbog tona i tako. Jasno, koja ti je scena do sada u karijeri ili uloga najteže pala? Pa ta uloga u filmu Mehanizam, ali eto, imala sam sreće da za tu ulogu baš dobijem nagradu na Međunarodnom festivalu za najbolju žensku ulogu, tako da eto, došla i neka satisfakcija pored i nagrade za publiku koje sam dobila za tu ulogu i tako, ali to mi je baš bilo teško, jer sam tu bila non stop u blatu, u vodi, ležala sam u snegu. Proživjela si torturu, bukvalno. Da, bukvalno sam proživjela tu torturu. Ćao. Zdravo. Da možete da me povezete? Pa može, samo prvo reci kako se zoveš. Da, izvini, ja sam Snežana. Snežana, a? Pa može, samo da vidim koliko smo Snežana do sad tucali, znaš. Snimali smo redom, tako da, hronološki, tako da smo počeli negde krajem novembra, bilo je lepo vreme i nekako smo se obukli tako neadekvatno, da bi, kad smo završili pred Novu godinu, vrlo žalila zbog toga što sam imala samo jedan mali džemperić i neke kožne pantalonice, ali onako vrlo tajno. Što misliš, da li je tvoja uloga u filmu Mehanizam poslala neku dobru poruku ženama koje su žrtve nasilja u Srbiji? Pa, moja uloga u filmu Mehanizam je uloga žene koja ne trpi. Dakle, neko ko pokušava da se bori i da se izbori negde za svoju slobodu i za svoje mesto. Međutim, ona na kraju gubi svoj život zato što je ipak poklekla usled svih tih muka koje je proživela i tražila je negde nagradu za sve to što je prošlo. Dakle, ipak je pristala, ipak je ušla u taj neki mehanizam o kome govori film. Tako da, ne znam koliko je to dobra baš poruka ženama, ali u svakom slučaju treba da je poruka filma je takva da čovek treba da se bori protiv zla i da treba da učini sve, da ne sedi, ne ćuti, ne trpi, već da se aktivira i da bude fair igrač. Jasno. Uloga u kojoj si najviše uživala? Pa bilo je dosta. Mislim, uživala sam ja i u ovoj ulozi, samo mi je taj moment bio zapravo negde najteži, upravo ti tehnički razlozi. Volela sam mnogo tu ulogu, u kreaciji te uloge sam baš uživala. Volela sam i Kupim Elijota film, Interesu na krovu, seriju Gore dole koja je rađena takođe za RTS, koju smo, mislim, svi uživali, to je bilo 32 epizode. Volela sam i neke pozorišne uloge, 14 godina sam igrala Puslicu Neki to vole vruće predstavi, mjuziklu, tako da mi je to pričinjavalo veliko zadovoljstvo. Naprimjer, eto ta predstava, Trinidad, naprimjer, to mi je bilo kao da odlazim na neki rock koncert svaki put. A svi te pamte kao Keti iz serije Srećni ljudi, pretpostavljam tu si seriju iskoristila kao odličnu odskočnu dasku, a da li si se uspela osloboditi toga da te svi prepoznaju na ulici kao Keti, a ne kao nekog lika iz drugog nekog filma? Pa to je bilo samo u početku, jer je ta serija bila jako popularna i taj lik je bio popularan i ja sam isto volela taj lik mnogo, tako da sam ga sa radošću igrala i uživala posle u tim plodovima uspeha. Jeste, recimo, 2-3 godine potom, jeste me to pratilo, evo je Keti, niko ne zna vaše ime, ali nije, oslobodila sam se, igrala sam posle dosta nekih drugih uloga, naročito u pozorištu,
ali eto i na gore dole serija je došla baš posle Srećnih ljudi. Tako da... Jasno, jedno vreme si važila za najpoželjniju devojku za udaju u Srbiji. Dobro, drago mi je. Da li se nešto konačno promenilo u tom smislu? Pa ja sam imala 2 veze koje su bile kao brak. Tako da nisam ja tu ništa, mislim, bilo je momenta u mom životu zbog kojih se ne kajem, a nisam ništa propustila. Samo mi je krivo što nemam još uvek dete, ali nadam se da ću ga dobiti, radim na tome. Jasno, kažeš da su iza tebe 2 veze, bukvalno kao 2 braka, da li u tom smislu ne priznaješ papir kao neku... Ne, priznajem naravno, ali ja nisam imala dece sa tim ljudima i onda nismo prosto smatrali da je potrebno negde da se vezujemo i kroz brak. Recimo ja to mislim da treba. Kada ljudi imaju decu i kada već postoji potomstvo i tako, ipak treba da se regulišu i neke prava i obaveze i putem tog papira. Ali ovako kao ljubav, ne mislim da je to potrebno. Da li sada postoji neko na vidiku onaj pravi? Postoji. A zašto spisateljstvo? Pa, to je opet kao i produkcija što je došla u jednom momentu kad sam počela da se bavim filmskom produkcijom. To je bilo u vremenu kada se malo radilo i onda ja nisam osoba koja sedi i čeka, nego preduzimam stvari u svoje ruke. Tako sam osnovala firmu i uradila 4 igrana filma. Opet vremenom posmatrajući sve oko sebe, osluškujući ga, pomislila sam da bi mogla možda i da to prebacim na papir. Jer me to zanimalo i kao klinku. Dakle, ja imam možda i taj gen, jer mi je otac filmski scenarista. Nadam se da sam nasledila od njega dar i onda sam u jednom momentu pomislila da bi bilo dobro i da na taj način izrazim ono što osjećam. I eto, već četvrto izdanje je mog prvog romana Moj jedini život. Sada se sprema drugo izdanje romana Led, tako da zadovoljna sam i tom svojom profesijom kojom sam počela da se bavim relativno skoro. Ima već 2 godine, na primjer, ali pripremam još jedan roman, tako da polako. Možda ću krenuti i scenarija da pišem, vidjet ću. Držimo ti palčeve. Šta bi promenila? Kada pogledaš u retrovizor, čega se kaješ, šta bi izmenila? Ne kajem se ni zbog čega. Vremena su bila takva, na primjer, eto to bi voljela da je bilo drugačije. Mada da nisu opet bila i vremena takva, ne bi napravila možda i te neke filmove koje sam napravila kao producent i u kojima sam učestvovala i kao glumica. Tako da, mislim, ne mogu reći da se ja kajem zbog nečega. Samo mi je krivo eto što još uvijek nemam dete. To je jedina stvar koju bi promenila. A bez čega ne možeš? Bez ljubavi. Novih 14 epizoda serije Moj rođak sa sela gledaoci mogu očekivati u oktobru.